svim maloletnim licima. Marko i Miloš imaju po 16 godina. Aha, evo i dokaz. 16. I oni su nam pomogli da proverimo koliko se zakon primenjuje u praksi. Ući ćete dole u prodavnicu, tražit ćete alkohol i cigare, u bojici imate 16 godina, tako, znači ne smete da kupite ništa od toga. Evo vam 1000 dinara, znači jedno pivo i jednu kutiju cigara. Važi. Izvolite. Zarad njihove bezbednosti nismo im snimali lica, ali zato sve što su kupili jesmo. Evo mi je tražio neku ličnu kartu, nešto je se pitao neko? Ništa. Znači imamo pivo, gde je račun, kusur? Evo. Račun. Nije dao. Nije on dao račun. Lokacija broj 2 je Palilula. Još nije prošlo 10 sati, ali s obzirom da se radi o momcima koji imaju manje od 18 godina, to i nije važno. Sad je pola 10, evo dokaz. Da. Budžet nam je nešto manji, kupujete samo pivo, jedno pivo, ok? Ista priča, sve isto, znači samo jedno pivo, važi? U redu. Sačekali smo nekoliko minuta i evo. Dobro, znači ništa vas nije pitao? Ne. Dobro, ništa, idemo dalje. Stigli smo i do Voždovca. Sada je tačno 10 sati i 14 minuta, što znači da je prodaja alkohola zabranjena svim licima, i onim koji imaju manje od 18 godina, ali i nama koji imamo nešto malo više. Vidjet ćemo da li će nam to večeras predstavljati problem. Ovaj put nismo imali sreće. Gde ti pivo? Pa nisu mi prodali. Rekla je devojka da ne može posle 10 sati da proda i tako. Znači ništa, nije te ništa pitala? Ništa. Ne, ništa, samo je rekla da ne može da proda i to je to. Uveliko je prošlo 10 sati, tu je novac i ovaj put sam ja okušala sreću. Hvala. Dobila je pivo. Bez većih problema. Kupili smo pivo. Proverili smo i da li je kupovina alkoholnih pića posle 10 samo nama pošla za rukom ili je to već ustaljena praksa. Jel ti je problem da kupiš alkohol posle 10 sati uveče? Nije. Nije, prodaju alkohol svuda. Nije problem, ovaj zavisi. Mislim, gde zavisi gde uzimaš, ovaj glavni nije problem. Koliko često ti se desi da te vrate, da ti ne daju alkohol posle 10? Nikad. Poslednja i peta lokacija je Vračar. Sad ste već uhodani, evo novac. Sreća. Ni tu nije bilo problema. Kupili ste pivo? Kupili smo. Videla sam. Jeste imali neki problema? Nikakvi. Jel vam je tražio neku ličnu kartu? Ma ne, ništa. I na kraju da sumiramo utiske. Obišli smo više krajeva grada. Zvezdara, Vračar, Voždovac, Palilula. I ovo je plen naših maloletnih prijatelja. Nismo imali baš puno problema da kupimo alkohol ni pre 10, a ni posle toga. Izgleda da je ovo vreme godišnjih odmora kako za ljude, tako i za zakon.